Ovde se Stefan nalazi. Stefana Karić je optužila bivša reality učesnica Nataša Šavija da ju je napao, pa je on već neko vreme smešten u pritvoru. Osman Karić je nedavno izjavio za medije da svakog ponedeljka ide u posetu sinu s njegovom bivšom ženom, a Stefanovom majkom Lidijom, jer su ponedeljkom posete za pritvorenike. Danas je Osman otišao kod Stefanu posetu, potom je objavio i svoj story na Instagramu uz pesmu Ideš za Kanadu, čije reči su više nego potresne u ovoj situaciji, a pritvor u kom se Stefan nalazi možete pogledati u nastavku.